Zlatan Ibrahimović. Zlatane, svi znamo kakav je Siniša kao fudbaler, kakav je kao čovjek van terena. Ne, kao čovjek znam ga godinu dana sada i sada je moj trener, ali više nego trener je za mene i prijatelj s mene. Pričamo svaki dan, pomaže me puno, smije se, zajbavamo se i imamo, ja mislim da imamo isti mentalitet, ja i on. Hoćemo, pobedimo puno i radimo sve da bi pobedili. I puno dobar čovjek, ima veliku familiju i najvažnije za njemu je familiju i ovi igrače sada što trenira isto važno za njega i se vidi isto. Hoće da pomaže Tutin, Italijanu, svima i pomaže. Reci mi, šta je ono što si najviše naučio od njega kao trenera za ovo kratko vreme? Ne, da budem više stabilan kao, kako se kaže, kao persona. Da imam puno vremena, da sam još mlad i to, i polako sve će doći. Treba da se trenira jako i ponekad probam da pucam ove, kako se kaže, slobodni udarac, snega, nema šanse.